2 konzerve sardina odvojit ću od ulja. Peršun i luk usitnit ću u secku. Sardinu sam odvojila od ulja i sada ću je usitniti viljuškom. Dodajem peršun i luk. Dodat ću 2 jaja. Posolite po ukusu. Dodajem biber, slatku mlevenu papriku, dodajem suvi organski začin, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link u opisu videa. Promešat ću. Izredat ću koricu jednog limuna. Limun sam oprala soda bikarbonom i mlakom vodom. Dodat ću 3 supene kašike bademovog brašna. Sve ću promešati. Posuću na radnu površinu malo bademovog brašna. Napravit ću pljeskavicu od smese. I uvaljat ću je u bademovo brašno. U tiganj sipam maslinovo ulje i sačekat ću da se zagreje. Na zagrejano ulje spuštam pljeskavice i pržim ih 3 minuta sa obe strane. Ovako pripremljene pljeskavice su izuzetno zdrave. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!